I evo, da, konačno je došlo vreme da Grejnu zamenimo kupališnom sezonom. Ako je po prognozi suditi, definitivno jeste. Jeste, a mi proveravamo da li su bazeni spremni za prve kupače. Idemo do Subotice, tamo je Boris Šuman. Boris, imali hrabrih ovog jutra? Pa ja se kao i prošle godine opet pod znacima navoda zeznuo termin zato što sam uzeo ovaj jutarnji umesto da premestim na ovaj skoro pa prepodnevni. E sad da smo uzeli taj prepodnevni, možda bih ja bio jedan od tih prvih hrabrih koji bi skinuo sako i uleteo u vodu pod uslovom da je temperatura spoljašnja tih nekih 30-a koje najavljaju za danas, ali ovako u 7.25 za sada nema hrabrih, ali što ne znači da ih nema drugim danima ovde na bazenu u Dudovoj šumi i generalno u subotičkim bazenima kojima upravlja javno komunalno preduzeće Stadion. Ali da, jeste, bazen u Dudovoj šumi zvanično je otvoren za sve posetioce, za građanstvo, kako se kaže, prošlog petka i to je bio neki svojevrsni poziv letu da nam se konačno pridruži i eto, leto ih je poslušalo. Sa nama je ovoga jutra gospođa Tamara Dimitrijovski, direktorka javno-komunalnog preduzeća Stadion. Je li to bila namera da otvaranjem kupalište sezone prizovete leto ili je to termin koji je svake godine standardan? Dobro jutro. Jeste, skoro svake godine u isto vreme otvorimo novu kupališnu sezonu, tako da u petak zvanično je otvorena nova sezona kupanja na otvorenom bazenu u Dudovoj šumi. Bazen će raditi svih 7 dana u nedelji. Radit ćemo dvokratno. Jutarnji termin je od 6 do 7.30, a posle radimo, bazen radi od 11 do 18 časova radnim danima za građane i za rekreativce, dok vikendom jutarnji termin je od 6 do 7.30 i od 11 do 19 časova. Mi smo se maksimalno potrudili da shodno našim mogućnostima uredimo kompletan bazenski kompleks. Naš bazenski kompleks pored olimpijskog bazena čine 3 mala bazena, od kojih jedan sa termalnom vodom. Imamo još jedan mali bazen sa spiralnim toboganom, koji je i dalje glavna atrakcija na našem bazenu. Što se tiče novina, svake godine kupujemo nove ležajke i suncobran koji se mogu iznajmiti. Pored što se tiče sadržaja, imamo još teče igralište, teretanu na otvorenom, odbojkaški teren na pesku, imamo 3 kafića koje nude kupačima mesto za odmor i osveženje. Cene su vrlo pristupačne. Dečja karta košta, na primjer, 150 dinara na našem bazenu. Deca do 5 godina ne plaćaju ulaz, naravno, uz pratnju odrasle osobe. Nama je bezbednost kupača najbitnije, tako da u svakom momentu imamo spasioce na našem bazenu. Pored toga, pored naše dežurne službe, tu je i obezbeđenje. Pošto je velika zainteresovanost za ovaj bazen, pogotovo vikendom, nama je higijena najbitnija, tako da voda se redovno kontroliše, ispravnost vode testira Zavod za javno zdravlje nedeljno, a pored našeg truda i rada, mi molimo i kupače da redovno koriste tuševe i dezobarijere da bi higijena bila na vrhunskom nivou. Ko najviše voli ovaj bazen u Dudovoj šumi, pošto pretpostavljam da je taj popodnevni termin nekako najprimamljiviji za porodice, pa jesu li upravo porodice sa decom najčešći posetioci ovog bazena i kakvu posetu očekujete? Kakva je bila prošle godine? Upravo, ja tako mislim da porodice sa malom decom posećuju najviše naš bazen i tinejdžeri, ajde da kažem uzrast od 15-16 godina. Vikendi su najposećeniji. Prošle godine smo imali više od 30.000 kupača u letnjoj sezoni. I tu su svi sadržaji, dakle, koji mogu da im upotpune celo popodne. Pretpostavljam da mogu čak i da ručaju ovde i da ostanu sve do večere. Koliko su ti, tako da kažem, prateći sadržaji bitni za one koji dolaze ovde na bazen?
Pa mislim da su vrlo važni, pošto onda stvarno, kako ste i vi rekli, mogu da provedi ceo dana na, provedu građani ceo dan na našem bazenu. Što sam rekla, da imamo tri kafiće koji nude piće i hranu posetiocima. Osim toga, mi se trudimo svake godine da, raspust bude deci što sadržajniji i interesantniji, tako da svake godine, to jest u zadnje vreme, treći put organizujemo Super leto. Super leto, to je sportski događaj koji je, i to je vrlo zanimljivo, ne samo za, za sportiste, tako da za takmičare, već i za građane. Tu organizujemo tri takmičarska dana tokom leta i mogu da se prijave deca. Potrebno je samo da popune prijavni list i da ubace prijavni list u kutiju koja je postavljena pored naše kase. I posle svakog dana, to je takmičarskog dana, svaka ekipa dobije vredne nagrade. Odlično. Pretpostavljam da zbog interesovanja bazen u naselju Prozimka nije zatvoren, već će i on raditi bez obzira na temperature i bez obzira na to što je zatvoren. Jeste, i dalje je bazen Prozivka vrlo najposećeniji naš objekat. Radi 365 dana u godini. Mi smo sad čekali baš upravo da otvorimo i ovaj otvoreni bazen da bi malo rasteretilo taj objekat. Hvala puno na izdvojenom vremenu i želimo vam mnogo kupača ovde. Hvala lepo. Dakle, osveženje u Subotici u otvorenom bazenu u Dudovoj šumi, kao što ste čuli, i zatvoreni bazeni su i dalje popularni, bez obzira kada leti i se popnu visoke temperature, oni i dalje imaju svoje verne posetioce, pa možda će Subotici zaista trebati još jedan bazen, pošto izgleda da jako volimo da budemo rekreativci i takmičari na njima. Toliko za ovo javljanje iz Subotice. Studio. Hvala, Borise. Dakle, ovog jutra bez tvog plivanja, ali ima dana, leto tek počinje.